Sviđa ti se što vidiš? Da, jako je lijepa. Što? Sviđa mi se. O ne. Ali ona je nečija. Da, pa znam to, ali svejedno mi se sviđa. Imaš ti neki problem? Što? Hajde, Leon, dosta je bilo. Smiri se. Čemu je stvar? Što se to događa? Ima li problema? Ne, mi samo pomažemo izgubljenom dostavljaču, zar ne? Da, ja tražim Martina Blanka. Martin Blank, da, on je tamo ravno u uredu. Hvala. Da, ništa. A ti prestani gnjaviti dečka koji zarađuje za život, okej? Hvala ti. Imaš li problema s dečkima? Ne, s dečkima ne. Što je onda? Tvoja nečakinja? Samo trebam zagrljaj.